ovo je Sjarinska banja, ljudi, ovo je najbogatija banja u Evropi. Ko je kako mogu, znači tako, borio si, ali većinu su ljudi, znači odavde su otišli iz sela. Svi ti učenici koji putuju, koji imaju zaista težak život, su jedni od najboljih. Borimo se za život na Ko Vucigorski.